Nakon više od godinu dana fudbaleri Budućnost Krušika poraženi su na svom terenu Sloga iz Petrovca na Mlavi je u derbiju 14. kola Srpskoligaškog zapada bila bolja rezultatom 2:1. Poleni Slaviše Kovačevića imali su vojstvo nakon prvih 45 minuta golom Stanića, ali su najprije Uloševića bele tačke u 64. a zatim iskusni Predrag Luka u posljednjim minutima susreta doneli veliku radost gostima koji će se nakon ovog kola naći na drugoj poziciji. Prvu zanimljivu situaciju beležimo tek u 24. minutu susreta. Napadali su domaći po levoj strani preko Vićentijevića koji je ubacio loptu u sredinu. Golman Obradović je kratko reagovao, a u nastavku akcije Stanić je blokiran. 3 minuta kasnije Kosić je centrirao na drugoj strani, našao se Vićentijević koji je sigurno mogao mnogo bolje u ovoj situaciji. Udarac Vićentijevića bio je samo uvod ono što nas je čekalo nekoliko sekundi kasnije. Mićanović je došao do lopte, Mladi Ćirović je ubacio u kazneni prostor, nije dobro reagovala odbrana Sloge, a Stanić je sjajno šutirao suprotan ugao i doneo vođstvo svom timu. Nakon nešto više od pola sata igre, Drakulić je mogao da udvostruči prednost Valjevaca, centrirao je Vićentijević po levoj strani, a iako je bio efikasan od starta sezone, Drakulić u ovoj situaciji nije uspio da zatrese protivničku mrežu. Teško su gosti uspevali da dođu do kaznenog prostora Valjevaca, međutim u 40. minutu napadač Milisavljević je dobro šutirao, međutim oprezan je bio Mladi Milinković. Ovo je, kao što rekao, posljednji detalj koji smo vidjeli u prvom poluvremenu u kojem su Valjevci bili znatno bolji rival, što nije bio slučaj u nastavku. Gosti su krenuli znatno ofanzivnije u drugih 45 minuta, a prvi i ole zanimljiviji detalj beležimo u 62. minutu. Janković u ovoj situaciji uspio da vrati loptu Milinkoviću. Najviše se igralo na polovini fudbalera Budućnost Krušika koji nisu bili tako ubojiti kao u prvih 45 minuta. Sednula je kontra Petrovčana u 63. minutu. U ovoj situaciji vidjelo se koliko znači iskustvo Predraga Luke, bivšeg igrača Partizana i Rada. U ovoj situaciji startovao je Mićanović za glavnog sudiju Miletića iz Gornjeg Milanovca. Nije bilo dileme, pokazao je na belu tačku. Siguran izvođač najstrože kazne bio je Urošević koji je ovako u 64. minutu poravnao rezultat. 4 minuta kasnije imao je priliku Lukić da ponovo donese prednost svom timu, međutim Mladi Obradović je dobro intervenisao u ovoj situaciji i uspio da sačuva svoju mrežu. Da su došli po ceo plen, gosti su pokazali u 80. minutu. Rezervista Andrić je sjajno šutirao, a baš kao i u prvom poluvremenu nakon udarca Milisavljevića dobro intervenisao Mladi Milinković. Usledila je serija udaraca iz ugla za goste. Posle jednog kornera šutirao je Miladinović, međutim njegov udarac je blokiran. Poslednju priliku na ovom susretu Valjevci su imali u 88. minutu nakon kornera koji je izveo Mićanović. Stevanović je dobro skočio, međutim nije uspeo najbolje da zahvati loptu. Nakon ove situacije činilo se da će rezultat ostati 1:1, međutim nisu tako mislili gosti. Nakon što je skrivio 11-terac u 63. minutu, Mladen Mićanović sigurno će želati da što pre zaboravi ovaj meč. Izgubljena lopta na sredini terena i kako to obično sledi kazna od Predraga Luke za 2:1 i veliku radost fudbalera, stručnog štaba, ali i navijača koji su iz Petrovca na Mlavi stigli u Valjevo. Pre svega da čestitam i mojim igračima, a igračima Krušika. Mislim da je viđen jedan onako po ovako kvalitetnom terenu i kvalitetna utakmica. Mi smo imali malo kadrovskih problema, trening pred ovu utakmicu nas se povredi i golman i dva igrača i pokušali smo sa golmanom, ali na zagrevanju se povredio, što je bio u tom trenutku veliki hendikep za nas. Ušli smo u slučajnicu, dogovorili se da idemo jako i hrabro,
da ne odustajemo od plana, iako jako, iskreno, ja jako respektujem ekipu budućnosti, na kraju krajeva to govori i mesto, poznajem i te momke i u klub generalno i mi smo se ozbiljno spremili za ovu utakmicu. Kažem, prvo poluvreme mi smo krenuli možda malo bolje utakmicu, imali neke, da kažemo, dve, tri izgledne situacije kad smo kasnili s pasom, gde smo imali 3 na 2 i 2 na 1. Međutim, primamo taj gol u 30. minutu i onda smo imali ozbiljan pad do kraja poluvremena gde realno, moramo da se kaže, budućnost imala još dve šanse da možda i završi utakmicu. Na poluvremenu smo rekli da nećemo odustati od toga, bez obzira što gubimo 1-0, želili smo i dalje da igramo, igrali smo i ulazili kroz igru i posedom i sve. Došli smo do da kažemo, tog prostora koji Luka zna da koristi, tako je bilo i kod 11-terca. Meni i drugu izmenu kod 1-1 nismo radili defanzivnu, radili smo ofanzivnu izmenu. Iskreno rekao sam na klupi, idemo da probamo da pobedimo, pa šta bude. Znači, dosta smo i rizikovali. Eto, na kraju se isplatio, da kažemo, taj rizik u 90-93. minutu. Velika 3 boda za Slogu. Malo se možda mi nismo nadali, mi smo celu ekipu promenili, stručni štab pre 3 meseca, sve je novo, tako da s ovom pobedom mislim da smo ostali na drugom mestu, ali nema opuštenja da vidimo prvo da se zalečimo i da vidimo ova 3 kola da se odrade do kraja. Kažem, ponavljam, čestito bi u budućnosti na gostoprimstvu, na jednoj zaista dobroj igri, mojim igračima koji se nisu predali i onako dogovorili smo se da idemo do kraja, pa šta bude, ispoštovali su to, dobili su nagradu na kraju kao što su videli i to bi bilo to. Na našu nesreću danas, zato je fudbal najlepša sportna stvar na svetu. Šta može sve da iznedi, šta sve može da se desi, videli ste sami danas. Dobar protivnik, odličan protivnik, odlično se poznajemo i mi njih i oni nas i možda za nas poslovne utakmice ovde kući sa Požegom 2-2 možda najteža utakmica. I pored svih tih nekih stvari, da kažem, blago kadrovskih problema, Negrane Soldatovića, ulaskom još nedovoljno oporavljenog, no nije to, alibi Jankovića, došli smo do te neke rezultatske prednosti od 1-0. I sve je, da kažem, ajde, ok, bilo pod kontrolom prvo poluvreme. Ne znam iz kog razloga. Druga je priča bila u Svečionici. Stali smo totalno prvih nekih 15-20 minuta drugog poluvremena i odatle je to ta jedna nesmotrena greška, situacija, start Mićanovića, da nije imao uopšte potrebe nikakve da sustiguje protivničkog igrača, bio ono što se kaže u korak sa njim i nije imao potrebe za kritični start. Što je sudija osankcionirao isto kao najstrožu kaznu. Ok, 1-1. Ljudski je da voliš, da želiš da pobediš. Ja sam takav kao čovek i privatno u životu, da ne pričam o sportu i futbolu. Znači igram do samog kraja i igram da pobedim. Na samom kraju, eto, ta opet, da kažem, greška, nesmotrena. Tako se desilo danas, opet Mićanovića. Izgubio je taj pas, jedan duel na sredini terena, da je usledila brza kontra i realizacija, ono što se kaže, u poslednjim sekundama Petrovca, što im je donalo normalnu pobedu od 2-1. Od kako sam ja ovde nekih 14 meseci, velike toliko ima, prvi poraz kod kuće i moram da budem iskren, mnogo boli, strašno mi je teško. Imamo dovoljno vremena, moramo. Moramo ono što se kaže da sedemo dobro, prvo da se odmorimo i izanaliziramo sve ovo što se desilo. Imamo još 3 veoma važne, bitne utakmice. Ova je utakmica bila ta neka, da kažemo, odlučujuća koja je sigurno mogla da nam garantuje poziciju 2 ili 3. Ovako je sad, ostaje da se vidi šta ćemo da uraditi do kraja. U ostalim susretima ovo kolo odigranim u subotu, Mladi Radnik u Požarevcu savladao Jošanicu rezultatom 4-2, lider Borac je bio siguran protiv Sušice pobedivši sa 3-1, a viđena su i 2 remije u Aranđelovcu gde su se sastali Šumadija i Kraljevačka Sloga, odnosno u Zubinom Potoku gde su igrali Mokra Gora i Mačva. Ekipa Tutina je minimalnim rezultatom savladala Požešku Slogu, dok je Loznica zabeležila vredan trijumf u Gornjem Milanovcu protiv Takova. Ekipa Budućnost Krušika nakon ovog kola ima 25 bodova, a zavisno od ishoda meča RSK Jedinstvo vidjet će se na koje će poziciji Valjevci biti pred poslednja 3 kola Srpsko-ligaškog zapada. Već naredne subote u lokalnom komšinskom derbiju Pulendi Slaviša Kovačevića će gostovati u Ubu.